Kompanija Atlas u saradnji sa italijanskim brendom Pensare Casa predstavila je novi koncept baziran na kompletnom opremanju životnog prostora. U ekskluzivnom salonu u bulevaru Arsenija Čarnojevića 69A u Beogradu, u blizini Combank Arene, očekuju vas dizajnerska rešenja kompletno opremljenih stanova, različitih kvadratura, kuhinje sa tehnikom, spavaći blokovi sa garderoberima, dnevni boravci, sofe i ugaone garniture, dečije sobe i asesoari. Kod opremanja svog životnog prostora potrebno je potrošiti jako puno vremena, obići puno salona. Vreme je resurs koji nam danas sve više nedostaje. Ideja je da u jednom ovakvom salonu ponudimo sve na jednom mestu i da uz saradnju naših arhitekata koji su tu stalno na usluzi našim potencijalnim partnerima olakšamo i da dođete do rezultata što je moguće brže. Dizajn kuhinja zasniva se na funkcionalnim oblicima koji kombinuju estetiku i praktičnost. Pensare Casa asortiman pokušava da zadovolji različite ukuse nudeći klasične i moderne linije modularnih kuhinja, a koje mogu biti personalizovane prema ukusu i potrebama potrošača. Na licu mesta sa arhitektama možete napraviti rešenje za kuhinje iz snova sa svim pratećim aksesoarima i dodatnim elementima. Dizajn dnevnih boravaka obuhvata bazne i zidne jedinice koje mogu biti organizovane i personalizovane prema ukusu potrošača. Možete birati elemente novih geometrijskih oblika, završnu obradu, kombinovati različite boje elemenata baze, otvorenih i zatvorenih zidnih jedinica. Pensare Casa proizvodi i prilagođava različite delove spavaćih soba na potpuno nov i personalizovan način. Klizna vrata, preklopni ugao i orman zatvorenog tipa. Tapacirani nameštaj se radi od visoko kvalitetnih koža i štofova. Koža je isključivo uvozna iz Italije. Ono što je naš materijal jeste bukva, bukov masiv u konstrukciji nameštaja, paren, sušen na 8% vlage, izuzetnog kvaliteta iz užičkog kraja. Takođe ugrađujemo sunđere, perje, sve su uvozni materijali. Ono što možete naći u proizvodima inopartnera, stranih proizvođača, velikih proizvođača, možete naći i u našem proizvodu. U ponudi su i razne vrste dorada, boja i tekstura za klasične i moderne garderobere, kao i veliki izbor dodatne opreme, unutrašnje fioke, rek za pantalone, rek za majice, stalke, rek za kravate, stalak za cipele, stalak za veš, pul vešalicu i unutrašnje osvetljenje sa senzorima. Ovo je jedna divna prilika da pozdravimo otvaranje jednog predivnog ekskluzivnog salona, ekskluzivnog nameštaja italijanskog, koji se delimično proizvodi u našoj Srbiji, znači, nije istina da Srbi ništa ne rade i tekako smo vredni i radni, samo kad imamo priliku. Došla sam normalno to da pozdravim, jer je sa puno entuzijazma, truda i rada ovo sve napravljeno i nadam se da ćete uživati ovim lepim kadrovima iz ovog divnog, ekskluzivnog salona. Radno vreme salona radnim danima i subotom je od 10 do 21 čas, a nedeljom od 10 do 18 časova. Beograd svakako da ima veoma značajna mesta, jedno takvo nedavno otvoreno, salon nameštaja Atlas. Mi govorimo o arhitekturi, odnosno dakle o dizajnu nameštaja, o tome koji trendovi vladaju danas oko nas i u našim kućama, šta možemo učiniti i imati u našim domovima svakako, ali i o konceptu i preduzetnicima ovoga grada i šire, dakle kako se bore za svoje mesto u ovom društvu. Sa nama je Nemanja Jovanović ispred salona nameštaja Atlas, master arhitekture. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kako zapravo izgleda čitav koncept rada Atlasa, odnosno ovog salona koji nešto, hajde da kažem, ima drugačiji način funkcionisanja? Pa prvenstveno bih rekao da je ovo nešto novo na tržištu, baš zbog tog novog koncepta. Atlas je nekada bio samo fabrika nameštaja, tapaciranog nameštaja. Sa partnerima iz Italije, Pensare Casa, sklopili su neki dogovor i upravo je to plod ovaj salon nameštaja u Beogradu, na kome možete doći na jedno mesto i na jedno mesto opremiti kompletan vaš prostor, bio to stambeni, bio to poslovni, komercijalni ili bilo što slično. Da. Tako da je upravo to ta novina. Izdvojio bih da u salonu nameštaja možete vidjeti jako veliki asortiman u smislu od kuhinja, dnevnih boravaka, spavaćih prostora i sve se to raspoređeno kroz apartmane, da u jednom sklopu vidite kompletan dizajn. Naš neki predlog, naravno,
na konto toga prilagodite samo sebi kako vama to odgovara. Na koji način sarađujete sa Italijanima, dakle, u smislu ideja i pravljenja nameštaja? Pa ovako, oni su jedna od Pensare Casa, odnosno IMAB kao kuća koja zastupa Pensare Casa kao brand. Oni su jedan od vodećih proizvođača pločastog nameštaja i samim tim vodeći proizvođač u smislu ovog nameštaja sa kojim mi sarađujemo. Saradnja se zasniva na tome da mi dobijamo od njih pločasti nameštaj, kuhinje, dnevne boravke, spavaće prostore ujedno sa tim garderobere, a Atlas kao tradicionalni proizvođač tapacijalnog nameštaja doprinosi odličnim sofama, celoj toj priči. Što se tiče samog dizajna, mi smo tu, da kao arhitekte, odnosno kolege moje i ja, da vam damo predlog na osnovu toga šta se vama dopada. A da, personalizujemo taj prostor maksimalno i u tome nam pomaže jako veliki broj modula, odnosno modularnost i što se dizajna tiče i što se tiče funkcionalnosti, da baš po vašoj meri opremite taj prostor maksimalno. Tako da, otprilike je to taj koncept. Dakle, to je vaš posao u okviru Atlasa? Jeste, upravo tako. I kakva su vam iskustva? Kako Beograđani reaguju? Odnosno, dakle, koliko su teški za saradnju, možete se reći? Pa, evo ovako, jedna reč koja se najčešće čuje jeste wow. Tako da, poprilično su oduševljeni prostorom, poprilično su im zanimljivi. Gde je prostor? Gde se nalazi? Bulevar Rasinja Čarnovića 69A, preko puta Arene, dijagonalno hotela IN kod okretnice, sada ne bi išli dalje. Pošto je ovo nešto novo, nisu navikli na tako jedan opremljen prostor. Uglavnom, saloni nameštaja na jednoj etaži rasprostranjeni. Ovde je nešto više privatnije, intimnije. Znači, kroz apartmane se krećete, bukvalno. I poprilično su oduševljeni, to je ono što je najbitnije. I personalizujemo. Već smo krenuli sa par tih nekih, kako se zove, ideja. I za sada su pozitivni komentari, za sada su poprilično pozitivni, što je ohrabrujuće. Koje su boje u modi za ljude koji sada opremaju svoje stanove? Pa, za divno čudo, Italijani se nisu opredelili da daju neki širok spektar boja, u smislu da ne probaju sa različitim stvarima. To više dozvoljavaju nama da probamo što se tiče, na primjer, boje zidova i tako dalje. Nameštaj je koncipiran tako da odgovara svima, da imate, da li je to tekstura drveta, tekstura kamena, što je nešto novo opet na ovom tržištu, i par nekih osnovnih boja. Naravno, vi možete, ukoliko ste takav kupac, da izaberete bilo koji od RAL boja sa te ton karte, tako da, što se toga tiče, možete da birate šta vam god odgovara. Međutim, standardne boje koje svima odgovaraju su nijanse sive, u boji drveta i tako dalje. Nešto što je uklopivo sa drugim delovima. Nešto što vam neće dosaditi na dalje staze, na duže staze i vremenske periode. Nije kupuje se nameštaj svaki dan, tako da je upravo to i koncept cele priče. Još pitanje za kraj, kao arhitekta i kao čovjek koji se bavi prostorom, savjetujete li ili ne, zapravo kako komentarišete ljude? Postoje određene kategorije koje vrlo lako i s vremena na vreme menjaju nameštaj, dakle kako bi se napravila neka promjena u kući? Promjena u kući, pa ja se ne bih bazirao toliko na promjenu nameštaja koliko na promjenu, na primjer, detalja, sitnih detalja, dekoracija, boje zidova, boje draperija, boje tepiha ili tako nešto, nešto konto toga. Evo, na primjer, jastok i tako dalje. Ne mora se menjati baš celokupan asortiman. Pa nije poželjno, nije poželjno svako, pa barem 5-10 godina da se jedan tip nameštaja da varira. Tako da to je otprilike to. Nikako sad, da, pretjerano. Hvala puno na izdvojenom vremenu.